Snaga uma. Dobar dan, dragi ljudi. Dobrodošli u podcast Snaga uma. Ja sam Miljana. Mi ovdje iz ponedjeljka u ponedjeljak nastojimo da razgovaramo. A kažu da kada se sistem pokvari, kada računar zabaguje, da ga treba restartovati. Možda tako isto nekad nije loše restartovati vrijednosti. I zbog toga sam ja danas pomislila da bi bilo dobro da razgovaramo upravo o tom restartu vrijednosti. Pošto mi je gost dr. Dejan Živović, pulmolog, pa sam poželjela sa njim da porazgovaram o tim početnim lekarskim i profesionalnim etikama, o toj Hipokratovoj zakletvi i o svemu onome što bi trebalo da bude i što bi trebalo da očekujemo i sami od sebe, a i od lekara za početak. Doktore, dobro mi došli. Poštovanje, hvala na pozivu. Kako ste? Popušte. Kako vam se čini ova tema? Malo je arhaična? Dosadno. Što je dosadno? Šalim se, naravno. Pa, zato što u današnje vrijeme te priče, mislim da nemaju previše pažnje. Možda bi bilo bolje da pričamo o skandalima, da pričamo o nekim pričicama od 8 sekundi, da bi držali pažnju, da malo skakućemo, da polivamo jedno drugo vodom ili tako nešto da napravimo, da bi zadržali followere i da bismo imali dobar rejting. Doktore, toliko je toplo da opolivanje vodom zvuči kao dobra ideja. Ali sad šalim na stranu, jesi sećate vi trenutka kad ste rešili da postanete lekar? Koji je to poriv bio u vama? Pa nisam imao nikakav poriv. Stvarno? Ja nisam ni želao da budem doktor. Nego? Lekar. Ne, nisam želao. Meni je bilo sve jedno što ću da upišem. Ja sam u tom trenutku samo želeo da odem iz svog rodnog grada i mislio sam da je to najbolji način da odem, ako ništa, bar na 5-6 godina. Ispostavilo se da je to doživotno privremeno izgnanstvo iz svog rodnog grada. Pitao roditelji šta biste vi voljeli da ja upišem, oni onako jednoglasno, medicinu. Sin doktor. Upisat ću medicinu, da. I upisao sam i lepo je završio se, lepim, visokim prosjekom. Ne možda kao najbolji đak svih vremena jednog fakulteta, kao neko koji ima niži prosjek od mene, by the way, ali nema veze. Nisam bio loš, da, ali ta ljubav koju ja sada osjećam prema svojoj profesiji, to se prvi put javilo na prvu situaciju kada sam postao svestan da sam nekome konkretno pomogao. I da taj čovjek dođe u ordinaciju i kaže mi, doktore, hvala vam, mnogo mi je bolje. Taj osjećaj zadovoljstva koji sam ja u tom trenutku osjetio, u stvari je onako memorisan u meni i to je početak ljubavi između mene i medicine, moje struke. I to taj početak i te odgovornosti, jer se tad zaista odgovornost javi realna. Jeste, jer vi u stvari jedan dobar deo svog posla bazirate na etici. Jer taj posao može da se radi na više načina, na mnogo načina, ali po meni najispravniji onaj suštinski način da ti upoznaš čoveka koji je pred tobom, da spoznaš ambijent u kome on živi, kako funkcioniše, gde radi i koje su njegove tegobe i možda i neke životne greške koje pravi, koje su ga dovele do ove situacije da je on ispred mene u ordinaciji. A to zahtjeva malo neku dublju priču i dublju analizu sa čovekom. Nema, nažalost, mnogo kolega možda koji imaju taj neki komotan osjećaj komunikacije sa nepoznatom osobom. A meni to lepo ide. A kako lekari dođu do toga da postanu bahati? Pa kompleksi. Ja poznajem mnogo takvih kolega, znaš, ali oni mi nisu prijatelji, oni su mi kolege, ja ih znam kao jeli, ljude koji rade u našoj branši. I nekako fenotipski izgledaju vrlo slično. Znaš. Tačno vidiš da su to oni, oni jadni klinci iz prvog reda koji su učiteljici onako izbijali prsticima oči. Ja znam. Onda dobijali batine kao na vreme velikog odmora, mala zlostavljanja drugara iz odjeljenja, koji nisu imali devojku na vreme, koji nisu se ostvarili kao momci ili kao muškarci u nekom normalnom periodu. I onda dođu u situaciju da budu gospodari neke situacije.
Pa mislim da se ne lažemo, mi takvu situaciju imamo na državnom nivou. Ja, to ima na svim nivoima, to ima u svakoj kancelariji, a tek u državi. Od globalnog jednog simptoma i nas bolesnika koji trpimo taj simptom, pa to je onda sužava do jednog mikrosredine, a ta mikrosredina nekad bude tvoj ulaz gde ti neki upravnik, opet drugar od velikog simptoma, tu radi nešto, izlostavlja te, pa onda imaš u ordinaciji nekog lekara koji te zlostavlja na neki način ili ne radi svoj posao na adekvatan način, do neke šalterske službenice u opštini, do nekog policajca na ulici koji misli da si ti, ja ne znam šta, i onda se tako i ponaša prema tebi bahato i bezobrazno u startu, bez ikakvog poštovanja. A ti kada nemaš poštovanje prema drugom ljudskom biću, ne možeš i ne smiješ ni da očekuješ poštovanje od tog bića. Da, i to se čovjek tako pogubi i ti ljudi vidi se da, mislim, ja makar nisam nikad vidjela nekoga ko tako radi i živi bilo koju profesiju, ne samo lekarsku, a da deluje kao srećna i mirna, zadovoljna. Znate, oni ljudi što sijaju, nikad ti ne sijaju. Pa zato što taj sjaj ne ide s polja, taj sjaj ide iznutra. Ako ti unutra u sebi nisi zadovoljan sobom, a nisi zadovoljan sobom zato što se ponašaš na taj način, jer to je odlika nesigurnih ljudi. Agresija je odlika slabosti. Agresija nije odlika i snage nečije, nego slabosti, straha nekog unutrašnjeg osobe koja to kompenzuje onda galamom, vikom, bahatim, agresivnim ponašanjem. I kada vidiš takvu osobu, ti vidiš u stvari jedan nesklad koji u njoj postoji. Baš, ja. A šta, to mi je uvek bilo u stvari čudno i uvek sam se pitala, jer znam koliko ima dobrih lekara u Srbiji, mi imamo mnogo tih fantastičnih pojedinaca, kao i u svim, nama su sistemi sami po sebi pogrešni, ali pojedinci kad su dobri, oni su baš dobri, uprko svemu. Sad me zanima zbog čega se ne događa dovoljno da se ti pojedinci koji svoj posao rade časno ne udruže i ne, da ne pro, što ne progovore protiv tih babica koje vrša kušarsko nasilje, protiv tih ljudi za koje otvoreno znamo da traže kovertu da bi uradili operaciju. Što je to? To se stalno kao govori da lekari jedni drugi očuvaju. Što čuvaju? Zašto jedan lekar koji neće da pravi razliku između pacijenta koji ima novac ili je na nekoj funkciji i nekoga ko jedva sastavlja kraj sa krajem, zbog čega to trpi, zbog čega trpi tu uvredu na integritet, na profesiju? Jel vi poznate nekog lekara koji se javno gradi od nekog kolege? Ne, zato vas i pitam. Pa jedna stoji ispred vas, sedi ispred. Ne, mislim na ljude koji nisu u medijima. Vi ste medijski istaknuti i toga sad i sa koronom ima više. Ali mislim ovako i na domove zdravlja i sve, toga baš ima mnogo. Ja ne ima, znam ono... ali morate da razumete specifikum ovog posla. Da. Mi nemamo previše vremena. A da. Mi nemamo previše vremena, nismo previše integrisani. Vi imate situaciju da, recimo, ljudi koji rade u mojoj kući ne poznaju ljudi iz gradske bolnice koji se nalazi bukvalno samo preko puta. Ne poznaju nikoga. I kada im treba bilo kakva usluga, onda dolaze kod mene i mole da li poznajem nekoga ovde, ondje, ne znam ja šta. To razumem. A mi imali su 30 godina, pa puta 365 dana prilika da ovako uniform izađe, pređi preko ulice, predstavi se kolegama i kaže, ok, ljudi, samo da vidim gde radite i šta radite, da se upoznam. Ja sam pulmolog ovde, vi ste pulmolozi ovde ili vi ste kardiolozi, ajte da se upoznam. Nikad niko. I sad, kako onda mislite da se povežu neke persone koje za sebe misle da su ispravne? To je jedno od razloga. Drugi je onako jedna sujeta koja postoji među nama i u nama, prokleta, da je to na granici neobjašnjivog. I ta surenjivost, da se stalno moramo da se premerimo, da vidimo ko je jači, ko je veći, ko je bolji. A opet to je odraz slabosti. I onda ti neko uporno nameće to da je mnogo važan. Jeste. Pa ja ga ne percipiram kao mnogo važnog uopšte, ni u svom životu, ni u struci, ni u poslu kojim se bavim, niti u nauci koju praktikujem. Ne vidim ga uopšte, nema ga u mom koordinatnom sistemu. A on se mučenik baš trudi da mi se nametne kao alfa mužjak. E,
Dobro, to ima, to ima i među lekarkama, to nije, nije ovaj rezervisano samo za naravno muške lekare, ali, ta vrsta sujeta. Ima drugih razloga zašto se to ne dešava. Ali nikada nisam gledao takve neke persone koji su na taj način funkcionišu kao svoje kolege. Najiskrenije, nikad ih tako nisam gledao. Jer doktora ne čini to samo da obuče beli mantil, podigne kragnu, stavi stetoskop oko vrata i napravi svoje usne da su to jedan prorez ovako bez usana. Gleda u računar i kucka i ne pogleda čovjeka koji mu je došao na pregled. Ne daj Bože da ga pipne. To bi već bilo wow. To nisu moje kolege. A da li mislite da mi sada živimo u vremenu koji ima mnogo, da kažem, problematičnih vrednosti, talasa i tako dalje, ali se upravo i zbog tih društvenih mreža i zbog činjenice da svi imaju glas, što ima i svoje dobre i loše strane, jedna od tih dobrih strana jeste to što ljudi sve više govore i o tome šta sve doživljavaju kod lekara, a ne bi trebalo. Da li mislite da je prvi korak taj da lekari stanu uz svoje pacijente? Da slede vaš primjer, da kažu ne, ovo nisu moje kolege, ili bi to dovelo do nekog haosa sada da se i lekarska profesija podeli i koji mediji? Vi ste u samom startu napravili pogrešnu postavku stvari. Jedan zdravstveni sistem dobrim ne čini skupe dobrih pojedinaca. Dobro. Nego sam sistem po sebi koji će da funkcioniše, iako je sastavljen od gomile vrlo obskurnih ili srednje prihvatljivih likova koji rade taj posao. Da li vi zaista mislite kada odem na neki službeni put u, recimo, zapadnu Evropu, da ja tamo srećem brdo ljudi koji su mnogo stručniji od mene, da imaju više znanja, da imaju neke veštine koje ja ne posjedujem, a radim taj posao? Ja mogu samo da razočaram naše gledaoce da takvih nisam možda na jednu šaku sreo. Ali ja ne činim ovaj sistem dobrim zato što sam takav kakav sam. Sistem bi trebao da funkcioniše po sistemu procedura koje su obavezne i važeće, ali mandatorne, moraju da se poštuju. I tačka. Ako lekar ne ide i ne radi sa svojim pacijentom po donetoj proceduri, da je jednostavno mora da snosi konsekvence. E, zašto se takve procedure ne donose u našem sistemu? Procedura lečenja vanbolničke pneumonije, procedura lečenja ili šema lečenja ili kako god hoćete, ovaj vodič za lečenje astme, vodič za lečenje hronične opstruktivne, za karcinoma pluća, gdje ga šalješ, kako ga šalješ, koja dijagnostika je obavezna, kojim redom je radiš. Ako ne radi tako da pacijent može da uloži tužbu kući u kojoj se leči i da naravno dobije materijalnu satisfakciju za nepravilno ili nesavjesno lečenje. Ali dokle god to ne postoji, vi jednostavno nemate zašto da se uhvatite ako se kao pacijent žalite. Jer se to onda sve svodi na jednu ličnu percepciju. Pogledao me, imao je grublji ton, ali to je nešto što je nedokazivo na sudu. Jako teško dokazivo. Ali je jako lako dokazivo kada vi uzmete stručnu dokumentaciju i pogledate lepo da li je lekar išao sa vašim lečenjem po utvrđenoj proceduri. Mi sada imamo neku akreditacionu telo u državi. Imamo neke donete procedure i vi dobijate akreditaciju kao ustanova, ali to su akreditacije za proceduru pranja ruku, za proceduru, ne znam, za najgore moguće banalnosti. Ne postoje ovo što sam vam rekao, stručne procedure ili vodiči ili savjeti ili, ne znam, guidelinesi, kako se jedna stvar doteruje do kraja. Zato kupujemo podmetača, nemamo kuću. Pa, to je na tom nivou, da. Kao što svaki siromah radi, mislim, to je tako. Taj fenomen odštete je jako zanimljiv u zdravstvu i baš sad i u svetlu ovoga kušarskog nasilja, to se kod nas ne dešava. Sada razmišljam, ne znam, ukoliko bi sutra neki tabloid napisao nešto netačno o meni, ja njih mogu da tužim i na račun, na primjer, duševnog bola, zbog tog njihovog neetičkog, ne znam, izveštavanja ili čega god, ja mogu da dobijem odštetu. Isto važi
za vas ako ja kažem nešto za vas što nije tačno. Vi mene tužite i dobijete odštetu. A sad ako bi babica koja me porađa kaže da Bog da se ugušila, ako me iskasapi, znači to je malo veći duševni bol nego ovaj tabloid. To je fizički bol ozbiljan koji možda ima i trajne posljedice na moje zdravlje. Trajne posljedice, nikim ništa. Na kvalitet ja ću dobiti, dobit ću možda neki prostor u medijima i tako dalje. Niko se neće oglasiti, niko neće preuzeti odgovornost. Mislim, neko tu treba, ako je, kad je već fizička povreda, mislim, možda tu neko treba i krivično da odgovara. Ja nisam pravnica, ali logično bi bilo. Da mi sečete na ulici, odgovarali biste. A ovako, kada to radite iz pozicije lekara, valjda je odgovornost veća, valjda je kazna veća. To, postoji odgovornost, ali je mnogo teža i dugotrajnije doći do neke sudske satisfakcije. Da. Vi tu morate da se pozovete na instituciju sudskih veštaka, morate imati uvid u dokumentaciju koja vrlo često se naknadno popunjava, dopunjava i menja, vrlo često, nažalost, zato što 99% stvari dalje popunjavate rukom, ne kompjuterski, da je to više postoje nepromenjiv dokument kada je popunjen. Vi sad praktično imate 24 sata u našem zdravstvenom sistemu mogućnosti da izmenite kompletan nalaz. Vi ste došli na pregled kod doktora opšte prakse, on je ukucao neki izveštaj, dao vam ili vam nije dao, nešto se desilo, on ima mogućnosti da u roku 24 sata od tog trenutka kad je prvi izveštaj sastavio, da promeni taj izveštaj. Molim? Da, naravno. Šta to znači? Postoji. To znači u suštini meni on može da... To može šta hoće. Ako tako tumačite, da. Da. To je baš ozbiljno. Pa ne znam, ja sam samo mali šraf u sistemu. E sad i tu dolazimo do ove teme koje ste vi rekli da vam je dosadna i tog reseta i do te Hipokratove zakletve. Ja mislim da ljudima, nama običnim smrtnicima koji nismo lekari, to i dalje nešto znači. I da mi i dalje kada čujemo neku vest ili naiđemo na neko nedopustivo ponašanje lekara, pomislimo na tu zakletvu i da ona i dalje... Da, i često se sreći u komentarima. Da, da je to i dalje neki simbol. Pa me zanima, ima li šanse da se to resetuje? Da li treba da je pročitamo možda? Da podsjetimo ljude na to, pa možete, šta ona znači? To nije problem. Ja sam doneo i originalnu i modernizovanu verziju. Ja ovdje imam ovu ženevsku. Da li gledalci znaju da... Hoćete vi da pročitate? Ja, bez naučara, to je Mission Impossible. Ne vidim, žal. Hoćete onda ja da pročitam? Naravno, evo, to je od ove. Znači, to je ženevsko 46. izmijenjena verzija. Modernizovana verzija. Lakše mi je da čitam odavde, pošto smo mi. Ajde tamo da... Kratka je, nećemo nikoga da davimo sa tim. Svečano obećavam da ću svoj život posvetiti službi čovečanstva. Odajem poštovanje i zahvalnost mojim učiteljima. Svoju struku obavljaću savesno i dostojanstveno. Zdravlje mog pacijenta će biti moja prva briga. Trudit ću se da znanjem i svim mogućim sredstvima koji su u mojoj moći očuvam čast i plemenite tradicije medicinske profesije, moje kolege će biti moja braća. Neću dozvoliti da religija, nacionalnost, rasa, partija ili političke i društvene prilike utiču na moj rad i moje obaveze prema mojim pacijentima. Imaću maksimalno poštovanje prema ljudskom životu od vremena začeća. Čak ni pod pretnjom neću koristiti svoje medicinsko znanje suprotno zakonima humanosti. Svečano i svojevoljno se obavezujem pozivajući se na moju čast. Evo, ja sam se sad naježila. Baš si naivna. Jesam. Šalim se. Ali pa zar nije ovo, mislim, pa zar nije ovdje sve rečeno? Pa jest. I ne samo o lekarima, nego i ljudima. Ovo bi trebalo da važi za više manje svaku profesiju. Samo da promenimo ovo, medicinska profesija, više manje. Pa neki ljudi polažu pravosudne ispite, polažu, imaju neki tamo staž, neki obavezane, ne znam. Pa opet imaš i nesavjesne advokate ili prljave advokate, imaš korumpirane sudije, imaš korumpiranu policiju, imaš dobro, političare, ajde, stvarno, to je tako lagana tema. Imamo časne političare. Imamo časnog političara, da. Pa nije, to se kaže kao ako je manjina, onda izdvojimo njih. Imamo verovatno po kog časnog, da, to se... Pa ja ne znam ni jednog, ali ajde, ne poznajem ni jednog. Tako da, ljudi u nekim kriznim situacijama se hvataju za to.
Ali ljudi moraju da budu svesni da zdravstveni sistem je deo jednog šireg društvenog miljeja, društvenog sistema. Ako je naš sistem truo, mi ne možemo da imamo čiste bele mantile. To je nemoguće. To je nemoguće. Reset jeste neophodan, ali to je po meni neophodan reset društva i društvene svesti, društvenog miljeja, društvenih vrednosti, opštih vrednosti. Šta je ono što ti usađuješ svom detetu da je poželjno da bude, kako da razmišlja, kakav čovjek da bude, a šta nije poželjno. Ako pogledaš današnje tabloide, ako pogledaš današnje portale, poželjno je da budu šta? Pevačice, da budu... Kriminalci, tiktokeri, polupismeni, vokabular od 200 reči. Analitičari, bravo. Ali poželjni analitičari. One koji ukucaš ekserom u fotelju i oni će da ti crkuću kako ubaciš dinar. Znaš tako, kao jukebox nekada. Da. Tako da... To što se ružno dešava u mom poslu je samo odraz ružnoće oko nas. I to jednostavno ne može da bude, mi ne možemo da budemo izdvojeno telo u ovakvoj situaciji, to je nemoguće. Jer vrednosti koje povlačite, recimo ta doktorka, je možda te večeri gledala neki reality. Tog jutra je pustila Happy i jutarnji program gospodina Marića. Pa ona normalna ne može da dođe na posao. Ona gleda nasilje mentalno i fizičko od kad je otvorila oči. I ona će to da primeni na svom radnom mestu. Na prvi pogrešan pogled, na prvu povišenu reč ili na neku situaciju gde nema razumevanja dovoljno. Gde dođe do nesporazuma. Pa mislim, to je tako jednostavno. Jer smo i mi ljudi, i pored toga što smo to svečano izjavili, pre 30 godina u dekanatu medicinskog fakulteta. I ta žena isto možda ima problem oko plaćanja računa, možda ima problem oko izdržavanja svoje dece, možda ne može da da detetu nešto što mu je neophodno, a onda dođe neka gospođa u nercu i počinje da vam proziva, kreće sa Hipokratom, zašto ona čeka 15 minuta. Znate, ima tu mnogo situacija, to je sve što toliko ima tih slojeva mogućih. To nije jedna jednostavna torta sa mnogo pudinga, da. Jedan sloj samo pudinga. Nego je to sloj. Ta priča je mnogo više slojna da bi se banalizovala samo na zle lekare i na naivne pacijente. Naravno, ma kako kao što su lekari to. Đubrad, da. Tako su i pacijenti đubrad. Podjednako. Ništa bolje od nas nisu. I vrlo često imaš tu situaciju da je preko puta tebe jedno đubre od čoveka koje nema fizički problem, ali ima pola sata, sat slobodnog vremena i došao je da se pregleda. I onda pravi problem od kad uđe u zdravstvenu ustanovu na šalteru, zašto on mora da preda knjižicu i zašto on mora da bude upisan kada on hoće samo da dođe kod mene. Kako ti da objasniš čovjeku da on mora da bude upisan da bi ti mogao da mu izdaš izveštaj? Da on mora da postoji u nekoj tabeli, da ga ti prozoveš, da otvoriš njegov fajl i da ga popunjavaš svojim izveštajem. I on pravi problem. I onda tri takva i četvrti kada dođe u nekom problemu možeš da... Žujević izlazi već... u 14H, ali se Žujević je razvio vremenom jednu veštinu, reseta. E, to me zanima. Jednog ličnog to reseta. Me zanima. Na izlaznim vratima Žujović odradi reset u mozgu i Žujović nikad nije uneo svoj posao u kuću. Nikada. I nikada nije pričao o svom poslu u svojoj kući. I nikada nije gnjavio svoju decu sa, ne znam, bakom koja ga je davila kao anakonda pola sata ili sat u ordinaciji. Nije nikad kukao na to, zato što je Žujović nju zaboravio. Zato što je ona nevažna za njegov privatan život. Jer Žujović ume lepo da razvoji svoj profesionalni i privatni život. Žujović može privatno da piše o zanimljivim zgodama iz ordinacije, da piše o problemima u zdravstvenom sistemu, ali to ne znači da Žujović boluje bol koju osjeća na svom radnom mestu. Kada izađe, on zaboravi i kolege, i medicinske sestre, i menadžment, i gospođe iz računovodstva, i pacijente, zaboravi sve.
izlazi samo kao Dejan Žujović. Dejan Žujović nije rođen da bi bio doktor. Dejan Žujović radi kao doktor samo da bi živeo, da bi dobio platu i mogao da plati svoje račune i da živi kao svako od vas koji živi od svojih plata. A da li imate reset između pacijenata? Kako mislite? Pa to ako vas jedan pacijent izbaci iz takta, da, da onda to, često dešava, ovaj, da put ne prebacite jer tako neko... Hiljadu puta mi se desilo da pacijent ulazi da se izvinjava od prošlog puta šta je bilo. Ja ga gledam i kažem, prijatelj, ja tebe u životu video nisam. Ne, verujte, ne znam ga. I onda ako mi nastavi taj skeč da priča, ja se onda možda setim šta je bilo. Ma daj, to je nevažno potpuno. To je nevažno. A kako ste, sad pošto smo pomenuli tu Hipokratovu zakletvu i rekli ste da sam naivna, to priznajem tome. Na svakih par mjeseci bar jedan sagovornik optuži za to, tako da to ćemo već prihvatiti kao da ste svi moji gosti u pravu, verovatno, kada ste toliko... Zato što ova zakletva nije prava zakletva. Ovo je samo modifikacija suspektno originalne Hipokratove zakletve. Jer niko nema materijalni dokaz da je Hipokrat sam osmislio tu zakletvu, da je negde zabeležio i da je praktikovao kada je iz njegove medicinske škole neko od učenika odlazio. To ne postoji. Ali kao što je ta originalna, nazovimo je originalna, bila odraz svog vremena i ovaj odraz tog vremena, ranih 50. godina ili 40. Mi ćemo vrlo uskoro najverovatnije dobiti novu verziju u koju ćemo ubaciti LGBT populaciju i transgender populaciju, ubacit ćemo eutanaziju, sve te generalizacije koje su nove, da kažem, eto, stereotipizacije nove. Jer u originalnoj zakletvi eksplicitno kaže da nikome nikada neće pomoći u tome ako on želi sebi da oduzme život. Neće mu pomoći ni oštricom, ni otrovom da sebi skrati život, ma kakve bolove osjećao. Da nikada neće pomoći ženi da, šta, praktikuje abortus. To je sve izbačeno, o tome se više ne priča. Zato što to sad već nije politički, društveno prihvatljivo. Ali nije zato, ni moralno, nije ni u kom smislu, da. Ali sad već imamo neke druge kategorije. Ja sam imao x puta situaciju da osoba koja je promenila pol sedi preko puta mene. I sad, ja nemam nikakav problem sa tim. Etički, moralni, imam medicinski problem. Ako je osoba bila žensko i transformisala se u muškarce, kada ja nju šaljem na spirometriju, da li ja primenjujem vrednosti koje se primenjuju za muškarca ili za ženu? A šta je spirometrija samo? Duvanju aparat kad merimo kapacitet i protoke u kućima. Izvinjamo se, ali... Pa to svi znamo. Izvinite. Za Boga. E sad, koje ja sad tu predviđene mere koristim? Za muškarca ili za ženu? Jedno jutro sam iz fazona pozvao svog profesora iz kliničkog centra i postavio mu to pitanje i tiltovo sam ga. Jedno 10 minuta je bilo Eto, mislim, znaš, to će se menjati sve. Da, i to su neke stvari verovatno koje treba još i da se dorade i da se... Ali čast, etika, moral su univerzalne i bezvremenske vrednosti. E sad, koliko je odjeknula, mislim, znam da jeste odjeknula, bilo je dosta izjava, ta čuvena Hipokratova medalja koja je dodijeljena predsjedniku Vučiću. Pa ti osjećaš neku nelagodu, izvini sad što smo prešli na ti. Možeš, lagano. Ali okej, poznajemo se, bili smo tu deo nekog zajedničkog tima, kolege, praktično, skoro pa. Jel ti osjećaš neku nelagodu kada u istoj rečenici imaš Hipokrata, Vučića i još pa. Medalju. Medalja, Vučić, Hipokrat. Čudno je. Baš je čudno. Pa baš je onako. Čudno je iz novinarskog ugla, nevezano sad za političke stavove, za sve ove neke stvari koje idu uz to ime. Iskreno, neki vid fizičke nelagode. Generalno, kada pomislim Hipokratova medalja dodeljena predsjedniku države bilo koje, dakle neke nepoznate, već mi je to malo onako problematično i da izuzmem Srbiju i da izuzmem konkretno našeg predsjednika sa njegovim likom i delom, dakle da je reč o nekoj državi koja ima, ajde, pa, vidi, ja nekog isto, običnog čovjeka. Isto vidiš kako ove stvari posmatram, ja tako i tu osobu tako posmatram, znaš, ja nju ne mogu da izmestim i da posmatram samo period od kad je on
iz, ne znam, čudne PPV faze prešao u fazu one man show. Ili može biti Highlander, može biti samo jedan. Ja njega posmatram iz onih ranih 90-ih godina na ovamo. I taj utisak koji ja imam o njemu se nije izgradio sad otkad je on, ne znam, u Feketiću spasao malog Albanca iz smeta. Kada gura policajce, ono, samo što ih ne ujede, onako i ja ću da ga spasim, jer vidiš da radi kamera RTS-a. Ja njega poznajem iz faza pre i skupštinsko, ulaz u skupštinu, faze sa ulice, faza kad je nosio gajbice sa pivom, ovaj velikom političkom ocu i kumu budućem, jeli, pa je otac doživao to što je doživao, a kum doživao to što je doživao. Ove, i tako da Hipokrat nije važan u toj priči. Medalja je važna. Da ta nagrada nema nikakvo ime, opet je nije zaslužio. Nije zaslužio, to mi se radi. Ja nisam ljubomoran, ja nisam sujetan, ja nisam politički ostrašćen. Ja to posmatram kao jedno razumno biće i smatram iz moje perspektive da ta osoba to nije zaslužila. Zašto? Pa zato što mi ovdje nismo imali nikakvu značajnu reformu zdravstvenog sistema ili javnog zdravstva. Da li smo mi imali ikakav društveni dijalog o tome kako naše javno zdravstvo treba da izgleda? Da li smo mi imali ikakav dijalog unutrašnji? Da li mi trebamo da imamo i dalje lekare u domovima zdravlja ili treba da imamo porodične lekare? Da li se neko seća tih uveženih stručnjaka iz Kanade, čini mi se, ranih 2000-ih, kada smo se mi spremali da imamo porodičnog lekara. I koliko smo novaca uložili u takve projekte, od kojih na kraju nije bilo naravno ništa. Evo sada doktorka Grujičić priča kako će to da realizuje. Pa ona hoće sigurno, da. Ona hoće. Svoju ambiciju će ona da realizuje. To nije sporno uopšte. Ja nisam ni na nju ljubomoran. Meni samo smeta što laže. Nemam ja problem sa njom nikakav. Neka ona se igra sa svojim gama nožem, neka bude najbolja, neka spase koliko može ljudski života. Ali nemoj da laže. Nemoj da izlaze na onu emisiju Reč na reči da mi priča o 39.000 primljenih ljudi u zdravstveni sistem Srbije u proteklih godinu dana, uoči izbora, ajde kažem, od 3. aprila, znači u tom periodu, da je primljeno 38.000 ljudi. To je takva bezočna laž da je to strašno. Na koju se nadovezuje kolega iz KBC-a Dragiše Mišović, pa još povećava cifru u istu emisiju u roku 7-8 minuta. Nije malo 38, nego ćemo 41.000 da smo primili. Pa mi da smo primili taj svet, mi ne bi imali ni jednu listu zakazivanja bilo gde. Šta vi mislite, koliko države Srbije ima lekara opšte prakse? Sada baš razmišljam, ne mogu da... Evo daću gledalcima 5 sekundi da ošte pretpostave koliko lekara opšte medicine ima u zdravstvenom sistemu Republike Srbije. Pa recimo da jedan kao malo veći dom zdravlja ima bar 7-8. Ukupno ih imamo 3300. A šta mislite koliko imamo sveštenih lica, popova? Šta mislite? Jel možete tek to ne mogu da znaju. Pa skoro ista cifra. Toliko ista. Se vratimo, to je baš Hipokrat. Zanimljivo, da. Da, to je baš zanimljivo. Jer vi mislite da, ne znam, za pošto porođaj, pošto krštenje. Populaciju od 7 miliona ljudi, 3300 lekara opšte prakse dovoljno. Da li je to dovoljno i kolika je dostupnost tog lekara opšte medicine? Znate, kvalitet jednog zdravstvenog sistema se ne meri pohvalama predsjednika toje iste države čiji je taj zdravstveni sistem i njegovi ti radama o novim bolnicama. Kvalitet se ne meri samo brojem novih bolnica. Kvalitet se meri i time koliko vam je fizička udaljenost od vašeg stana gde živite do vašeg GP-a, do vašeg lekara opšte prakse. Ako je ona preko 4 km, vi nemate adekvatnu zdravstvenu zaštitu. I sad, zamislite vi, meni danas dođe u posjetu gospođa koja živi u Boljevac, se tako zove, od prigradsko naselje? Moguće. Lipovačke šume, pa desno gore. Ne znam na koje mislite, moguće, da?
E sad jedno selo još iza tamo. Dobro. Kako on ima zdravstvenu zaštitu? Ona je ne može od svoje kuće da dođe do, pa onda autobusom do centra grada. Da bi došao kod mene na pregled. Tebi je 2 sata, 2,5 sata da dođe do mene na pregled. Kako on ima, kakav on ima kvalitet zdravstvene zaštite? Da li njoj nešto znači zgrada u Batajnici? Ili novi klinički centar u Nišu? Ili nova COVID bolnica u Kruševcu? Da li to njoj nešto znači? Da li to znači nešto čovjeku koji živi, ne znam, na Goliji? Koji nema ambulantu u kojoj može da se javi, on njemu je najbliža zdravstveni centar Pazar ili Kraljevo, da dođe do Kraljeva da bi bio pregledan. To su ljudi koji putuju onda satima. Ili ljudi koji žive u okolini, ne znam, Sjenice, moraju da idu u Užice na pregled zato što to pripada Užicu. Neki genije to tako osmislio da ne Pazaru, nego Užicu. I onda tu prevencija ne postoji. Koja prevencija? Ali vidite po količini novootkrivenih karcinoma kako je nama prevencija. Da. Ovakva je. Ovakva je. Jeste. Mislim, to stoji jer vi bi trebalo jednom godišnje makar da odete na sve kontrole. To što vi kažete kontrola kod pulmologa, treba da se ode i kod kardiologa, i žene treba da odu kod ginekologa, muškarci treba da odu kod neurologa, možda neko treba da ode i na neurološki pregled. Kod dermatologa treba da se ode bar jednom u 5 godina, naročito ljudi koji rade na suncu, ljudi zemljoradnici, svi koji su izloženi suncu mnogo više nego mi koji živimo u Beogradu. Dakle, to bi trebalo jednom godišnje sve da se odradi, a tim ljudima malte ne jedan pregled oduzme ceo dana, nekad i više, jer tamo onda odu čekaju po nekoliko sati, koliko vremena izgube znate, u prevozu. Znate, kad sam ja otišao iz doma zdravlja? Kad? Odlučio sam tog dana kada sam imao 96 pacijenata u smeni. U smeni? Koja traje koliko? Od 7 do 1. 96 pregleda. 96 puta da kažete dobar dan, doviđenja, dobar dan, doviđenja, umorit ćete se. 96 ljudi je tog dana prošlo kroz tu moju 2x2 ordinaciju. Niko nije vraćen kući. Da, to mislim... I tog dana kada sam izašao iz doma, ja jesam se resetovao, ali ja sam se brutalno resetovao, ne sam sebe, nego me sistem i situacija me resetovala. Polumrtav. I onda sam rekao sebi, vidi, ti ako nastaviš, ti nećeš ni 40 da doživiš. Kao što mnogi moji kolege nisu ni doživjeli, nego doživljavaju moždane udare, infarkte i ostale zdravstvene probleme, karcinomčine raznorazne i vrlo rano završavaju svoje karijere. E, tad sam odlučio da odem. Vi ne možete da imate preventivu ako ste lekara opšte prakse sveli na brutalnog propisivača ograničenog pravilima. Gde on mora za skoro svaku tu seriju recepata koju treba da vam propiše da pogleda novi pravilnik RFZO-a da slučajno ne napravi grešku. Jer ako napravi bilo kakav propust, doći će teta iz RFZO-a i on će onda iz svog džepa platiti te lekove. Tako da... A ako napravi propust sa pacijentom, neće desiti ništa? Pa Bože moj, preživeće pacijent. I to je najveći. Pacijenti preživljavaju uprkos našem lečenju, znate. Jako dobro, jako su izdržljivi, da. E sad, vi tu imate problem što taj čovjek ima 40, 50, 60 pregleda. Realno, to može lepo da se sreti. Ali on ima 50, 60 pregleda i prepodne i popodne. Kada dođete prepodne, vidite tu i te starije gospođe i muškarce koji su došli po recepte, to je sve u redu. Ali kada radi lekar opšte prakse popodne, i kada vidite istu tu ekipu da sedi i popodne čeka svoje recepte, to je neprihvatljivo. Zato što čovjek koji je na svom radnom mjestu i dobio temperaturu ili se povredio i treba da mu se sastavi povredna lista zbog priznavanja povrede na radu, on ne može da dođe do doktora. Jer ne možemo da napravimo sistem da imaš prepodne propisivanje. Ja sam tako radio. Uzim lepo 3 onako ono što sa recepata, uđem u ordinaciju, vadim pečate i spreman sam. Oni vade one papire stare 20 godina. Da, i onako drhtavom rukicom ti to pruža. I baka od 90. I Bensedin. Zašto Bensedin? Kako ti je frku imaš majke ti? Stoji ti roba na carini, neće da ti je od carine. Imaš frku, ne znam ja šta, sa PDV-om, šta?
Pa idi, radi nešto što svaka baka radi, čuvaj unuke, kuvaj, pričaj im priče. Nešto radi ko normalno ljudsko biće. Ne treba ti to, ženo, šta će ti to? Mislim, ben sedin, ama, da. Treba za unuka. Pa, verovatno, da skrska lepo. Da. Uglavnom, znači, može to da se organizuje i da bude lakše ili da bude više, pa tu ti ne treba, ne znam, stručno lice, to bi i sestra mogla da izdaje recepte. Mogli bi da pređemo na te trajne elektronske recepte. Zašto bi morali na 4 mjeseca da ih obnavljamo? Ja ako sam nekome propisao zbog asme, pumpicu ili HOBP-a, još bolji primjer, on će doživotno to da koristi dok mu je ne izmenim, ako treba da je izmenim. On treba doživotno da je koristi. Zašto te čovjek stalno ne dobija te elektronske recepte, da samo ode u apoteku i podigne ga? Pa šta će, država da propadne? Ma važi. Ne znam kako. I sad, kako sad da privodimo već ovu kafu kraju, koji je vaš savjet za ljude u vašem okruženju? Zato što znam da svi koji imaju nekog prijatelja, poznanika, lekara, uglavnom kad god im nešto treba, makar pitaju savjet, ne traže uvek vezu, ali to, kako se snaći u ovom sistemu? Kako očuvati ovo zdravlje? Mi jedno zdravlje imamo i nemamo tu vremena, baš sve te informacije koje ste vi rekli su važne i značajne, ali nama život prolazi, nama te kontrole trebaju, da. Ako ih preskačemo, to se osjeti. To je jako neprijatno pitanje, znate. To je baš neprijatno pitanje. Pa izvinite, ali šta da vam radim? Problem je što ovdje imaš javno, imaš privatno zdravstvo. Uh-huh. I većina ljudi, građana, misli da ako odlazi kod privatnog lekara, da će on imati adekvatan kvalitet usluge cijeni koju je platio. Ja moram gledati se da razočaram. Nažalost, je najčešće to jedna teška disproporcija. Da. Niti će kvalitet da bude adekvatan, ne cijeni koju je platio, nego ošte nečemu što se zove pregled. Ja sam hiljade i hiljade takvih situacija imao da mi ljudi donose dokumentaciju iz privatnih ordinacija, da je to stvarno neprihvatljivo. Neprihvatljivo, ne može tako i ne. A kamo li je to još i da plati toliko? Oni su svi ljubazni. Ali, naravno. Ovaj deo, ali mi od ljubaznosti... Svako od nas, znaš, mislim, ja kad sam bio mali, moj otec mi je stalno pričao, imaš u njegovom poslu je bilo 5% majstora i 95% vodonoša. I sine, nemoj, molim te, nikad da budeš vodonoša, trudi se da budeš majstor. E sad, ja mogu i u ovom trenutku da pričam na taj način. Zato što samo ja znam koliko sam noći zaspao sa knjigom na jastuku, samo ja znam koliko noći nisam ni spavao čitajući i gledajući, učeći, napredovaju, poboljšavajući sebe. I sada mogu tako da budem pomalo bahat i bezobrazan i da kažem knjige u šake, loši ste, loši, mnogo ste loši ljudi. Niste dovoljno dobri, morate da budete bolji, kvalitetniji, da znate više. Ali, šta god i kakav god da si, ti znaš dobrog kardiologa, ti znaš dobrog nefrologa. I ako ništa, ja mogu svog prijatelja da mu preporučim da potraži tog i tog. E, to je prednost poznavanja, recimo, neko koji iz ove branše. Eto, tako, ali to je bez veze. Mislim, ja to radim, ali ne uživam u tome. Znaš, iskreno, ja bih volio da čovjek može da ode, ne znam, na nefrologiju i da ne gleda koje ime će ga primiti. Ali bez one opet procedure, guidelinesa, bez obaveznih stvari koje doktor mora da gleda, mi ćemo ih tražiti ime i prezime. A to se uvek rešava na kraju ne promjenom imena i prezimena, nego promjenom načina funkcionisanja. Znaš, misliš da su ovi u Engleskoj bili onako super, imamo sad 3000 vodiča. Pa nisu. Ali kad ti pogledaš, ti ne moraš da znaš svih 3000 vodiča. Ti u pulmologiji ih imaš, ne znam, 20-ak. Šta je problem? Mi smo ovdje imali jedan vodič za lečenje COVID-19 infekcije. Pa ja mislim da dobro svi osjećamo koliko smo se držali tih vodiča i koliko smo štovali kao lekari sve to. Mislim da se procenat može lagano smestiti na ovu šaketinu. Tako, nažalost. E, to je problem. Nije problem što je zašto ti ne možeš da dođeš do Dejana Žujovića. Nego je problem što samo 5% njih se trudi da budu kao Dejan Žujović. A lako mogu svi oni da budu. Samo treba da uzmu one papirići da ga prate
pa linica ovako, pa kućice dole, pa uradi to i to, daj mu to i to. Nije to teško uopšte. Ništa, onda tu može poruka da bude da dok se sistem ne stabilizuje i ne restartuje sam po sebi, da je na nama da tražimo časne izuzetke za ono što nam je važno i da se trudimo da budemo časne izuzetke. Pa i da tražiš istinu, znaš. Da. A istina nije da je Hipokrat otac medicine. Nije on otac medicine uopšte. On nije čak ne znam kakvu reformu doneo medicini savremenoj ili uopšte antičkoj u to vreme. Da. Ali ako hoćeš da ga poznaješ, možeš opet da ga smestiš u vreme u kom je živeo. Znaš u kom periodu je on živeo? U periodu kad su gradili Partenon, drugu verziju Partenona, koji je onako arhitektonski čudo jedno. I dan danas je čudo, uprkos Mlečanima i Englezima koji su se zdušno trudili da ga poravnaju sa majkom. Jedni sa topovskim đuladima, a drugi sa Brennerom, sekući i noseći to na obale Temze, da bi se to sve završilo u British muzeumu. I dan danas to ne žele da vrati Grcima. Ali to je druga priča. U vremenu Periklea, u vremenu Demokrita, pazi, to je filozof koji je uveo pojam atoma. U 5. veku pre nove ere, čovjek, ljudsko biće, bez mikroskopa, bez kompjutera, bez akceleratora, bez ičega, sa 10 prstiju i sa mozgom, dođe do pojma atoma. A mi sada, na društvenim mrežama, diskutujemo da li to uopšte postoji. U vreme Sokrata, koji uvodi pojam etike u filozofiju, morala u filozofiju, u to vreme se on pojavljuje. Jedino ono što je on napravio jedan ključni otklon, to je taj ključ, otklon od ove teugenijske medicine, odnosno od praznoverja, od religije, u profesionalizam. On je u stvari napravio medicinu kao profesiju. Kao nauku. Kao nauku napravio tu razliku. Taj holistički pristup njegov nije njegov. Imao si lekara koji je 100 godina prije njega živeo i to je uveo. Ali nikoga ne spominje. Tako se namestilo. Pa da, to ti je istorija. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Prijatno bilo, uprko svojoj vrućini i svemu. I propalom sistemu. Vrućini. Ne, baš je bilo super. Ipak nismo morali da se gađamo vodu. Ne, ali nikad nije kasno. Nikad nije kasno. A hvala i vama na vremenoj pažnji. Sa mnom je danas ovdje razgovarao dr. Dejan Žujović. A mi smo tu i sljedećeg ponedjeljka na Nova RS. Prijatno.